Pred arhijerejsku službu Božu vladika Georgij Đurđer svetočno otvoril glavni dveri na katedralnej cerkvi Svjatoho Oca Mikolaja i na tot sposob simbolično otvoril rok miloserdija, ktorý tirva od 8. decembra toho po 20. november 2016 roku. Bog predviđi, u našoj katedralnej cerkvi dana možljivost otrimac podpolni odpust pod normalnima uslovijami, že bi spovedali, vi pričašćali, vi modljeli molitvi na čest namjerenje Svetišovog Oca i prešli prez kotic veri z duhom pokajanja i z znaminu otrimac polni otpust. Katedralna cerkva знаходи нешкајшого најрадоснишого христијанского швета рождества Исуса Христа була полна. Попри домашних парохијаног и хостцог на служби були присутни и 12 свештеники за нашого екзархату, а црковне шпивање предводил мишани хор Дома култури и Катедралnej церкви Святого Оца Миколаја. По закончењу служби у парохијалnej сали отримане стретнуце вирних со нашим владиком.